kako će da juriš, šta će da praviš. Ona se zaklela u svog oca. Ona može da ti oprosti i da se vrati. Ali kod mene nema mesto za nju. Evo, kažem u javnost. Bravo. U javnost kažem. Ako voliš više njega, što rekao, ne znam koji ti rekao od igrači da ima zlatan kurac. Ako ima taj zlatni kurac, sine, ostani s njega kad izađeš. Koliko imaš ti, koliko imate, šta imate, ne znam. Idite, uzmite stan, ostani s njega. Majka te ne brani, ne odvojim te. A ti sad vidi, jel ćeš njega... Slušaj, Rajka, ti kažem nešto. Ja majku ne mogu nikada da nađem. Naravno. A dečka mogu uvek da nađem. Rajka, ti kažem... Stani, pa polako. Tu smo još... Meni će moja majka još 100 dana sve. Ja ga više ne molim. Ćao. Ja ovdje je njena majka, tako da ću sada pričam samo sa njenom majkom. A sa vama ne želim... Može da pričamo, vidi kako će da pričamo. Mora da pričamo, pitanja novinara, ovde za 100. Ja sam došla isto za pare kao ti što si došla. Nema bijenje, možda se svađamo, možda mi kažeš, mogu da ti kažem kako će postupaš prema nju, tako ću postupam prema tebi. Evo ti mene nisi bio, nisi me martetirao. Ti si nju. A ja sam majka, mene boli. Ako ti nju diraš, ti si gotov, ne pao si od mene, deci. Znaš me. Ajde sad da vidimo tvoje lupanje u 100. I pljuvanje